Radovi su u osnovnoj školi poodmakli. Počelo se tu početkom septembra, 10. septembra, gotovo potpuno renoviranje škole. Jedan veliki posao, pa evo da kažemo ukratko do sada. Šta je sve urađeno i kako se poslovi odvijaju? Pa, radovi su počeli 10. septembra 2018. godine i do sada na tri objekta koja zahvata ceo ovaj posao, koji je inače nekih 112 miliona dinara, obuhvata objekat A, školu, objekat B, to je obdanište, i objekat C, tu je sportska sala i slačionice sa aneksom. Do sada smo negde oko 80% izveli objekat A, oko 45-50% objekat C. Objekat B još nismo počeli da radimo, zato što se tamo trenutno nalaze kompletna oprema i škole, ali je bilo jako problematično sve izmestiti i tu smo našli neko rešenje da se za sada školska oprema tamo skladišti. Na objektu A je završeno kompletno razvod vode, kanalizacije i hidranske mreže, razvod električne energije, slabe struje, molera je negde u 90% gotov, pripremljeni su podovi, svi mokri postupci su završeni, grejanje se završava upravo i u narednih nekih 10 dana počinjemo parket i postavljanje unutrašnje stolarije, čime ćemo da završimo radove na objektu A. Urađena je fasada i to je za sada to. Ono što je jako važno i treba istaći da se radi savremenim i veoma kvalitetnim materijalima, što mi sam mogao da primetim. Da, naravno, i projektom su propisani jako kvalitetni materijali i svi naši materijali koje ugrađujemo imaju kompletnu atestnu dokumentaciju, overenu kod nas u EMS-u, tako da zaista se, očigledno se nije se štedelo, stvarno će škola izgledati, imaće jedno potpuno novo ruho i bit će možda jedna najlepša škola u Srbiji. Prema vašoj proceni, kad bi trebalo da radovi budu okončani? Pa, radovi su po ugovoru trebali budu okončani negde 8. januara, s tim što ćemo morati da drastično produžimo rok, baš zato što nismo imali gde da sklonimo svu robu iz objekta i moramo da radimo parcijalno, da bi sve bilo uređeno kvalitetno, kako treba, i da se ispoštuju svi tehnički propisi u građevinarstvu, moramo da produžimo rok i planiramo negde za završetak sva tri objekta početkom aprila meseca.